Šta će ti ovako peska, ti zidaš kuću, bogat. Aha. Koliko je dostava? 1500 dina dostava. 5 ura, eto ti plata, bre. Koliko ovde ima kubik? Jeste! Tačno, gospodin iskipovo, tačno. Dva. Svako dobro. Kakva mačka. Zlo u tebi ne spava, luža si moja navika. Glava puna nemira, ja bio sam ti prediga, do cilja sredstva ne bio. Dobar dan ljudi, današnja temperatura na polju kritična. A ja kako sam stigao kući morao sam sumijem. Nemojte izlaziti napolje ako ne morate, ako izlazite koristite kišobran, ne zbog sunca, nego zbog toplote. Apsolutno je previše toplo. Došli smo, klima ne radi. Ja sam mislio da klima radi koliko ovde hladno. Ja sam mislio da klima radi kad sam ušao do unutra. Videli ste, pesak je stigao. Ne samo što ćemo srediti radionicu i one zidovi, sve to što ćete vidjeti u videu, šta smo sve sredili, kako smo sredili, sve smo živo izbacili napolje, već ćemo i prednji deo. Ne pivo. Već ćemo i prednji deo da malterišemo, znaš šta to znači? Šta? Šta to znači? Kaži mi. Kaži mi. Jebate. Ne moram ja ništa da kažem. Šalim se, ovo je ona energetsko piće, ono soda. Već ćemo i prednji deo da malterišemo. Ti piješ ultra, ovo? S toga smo uzeli, kako sam čuo, dva, to jest majstor Steva je uzeo dva kubika ovog... To je nešto, brate, da obrišem lice. Ajde, molim te. Pa nemoj, brate, u... Aha, može u majicu, vidi. Nisu gaće. Već još gaće da ti da. Pa ne, mislim na šorts, ajde, bavi, a to moja majica. Druga. Dva kubika šljunka, peska. Koliko je toplo, brate, napolju. Kako bi to rešili? Također smo bili do zubara i... Tako da ja zoomiram sebe da se ne vidim ovde, ja se izvinjam. Malo da... Šta pitaš kad znaš sve? Ujebat. Čekaj, dići ću. Ja tu sam. Kad se naslovim, tamo... Nije dobro opet. Čekajte ljudi, samo moment imamo tehničkih problema, ja se izvinjam sad trenutno na ome. Napolju prvenstveno što je jako toplo i svi imamo vazduha do skoro, sad kako sam ušao mislio sam da klima radi, u stvari klima ne radi, nego je unutra toliko hladnije koliko je toplo napolju, to je nevjerovatno. Uzeli smo pesak
Mesto ste uzo pesak da se napolju prednji deo izbalteriše, unutra radionica, zidovi, stubovi koji su bili urušeni su sada izidani, određeni delovi takođe koji... određeni delovi koji su trebali da se poprave i imali su oštećenja, znači na zidu, ono onako da je malter opao, to je takođe majstor Steva i moja draga mama su zajedno radili i to su sve sredili, dok sam je se ja ovde ladio gori snima videa, ali sam mešao malter ručno, brate, i išao po cigle. Tako da utovaro cigle nisam ja istovaral dobro. Vidjet ćete u sljedećem videu šta se sve to uradilo unutra. Također sad u ovom videu želim da kažem da dodatno još treba da se kupi aparat za gašenje požara. Treba da bude nalepnica ona za kako se koristi. Mora preporučljivije da bude CO2 aparat za gašenje požara. Takođe što se tiče utikača, instalacije, da krenemo od toga, instalacija je sada u zidu, vidjet ćete u videu. Znači, takođe ona instalacija, žice moraju koje nisu u zidu da budu prikladno na zidu pričvršćene, ali onda ako su spolja, utikači moraju biti aluminijumski, dok ako idu u sam zid, onda utikači moraju biti, mogu biti plastični normalni. Merit će se čestice prašine u vazduhu, koliko ih ima po kako već oni to rade, i iz toga će morati da dođe određena ventilacija koja će piljevinu da vadi, vuče i baca u određeni deo. Pored svega toga, plan je još da se donji deo radionice spusti, tačnije da se taj pod ploča betonska, kako se to kaže, stavi mozak, nebitno, beton skroz skine i ubaci drugi, kako bi se dodatno iskopala radionica da bude u nivou sa novo građenim objektom koji će takođe da se malteriše. Da bude se u nivou, s toga ćemo dobiti i određenu visinu. Verovatno nekih 23 cm, što je taman dovoljno za taj tu deo. Onda, šta još? Morali smo normalno, da kupio sam one ulaz, izlaz, zabranjeno pušenje. Moramo imati prvu pomoć. Tu takođe moramo imati jedan ormarić, gde će stojati garderoba, mora biti limeni. I također će morati mašine da se licenciraju, doće gospodin neki, merit će koliko mašine tresu, koliko ima te prašine čestice u vazduhu, ne znam da se zugleda. Također ploča dole mora biti betonska bar 3 cm. Pored svega toga planiramo, kao što sam rekao, znači napred da se izmalteriša taj prednji deo i onda da se tamo pređe, dodatno radi, jer mora da postoji određeno mesto gde ide materijal, drugo mesto gde se radi. Pored svega toga i samo dvorište mora biti ugledno, ne možemo da sadimo neki para da izbaja tu. Mislim, možda bi mogli, ali nemaš mesta, ako već radiš ovo, onda radiš ovo, mani paradis, kupi Google Maxu ili deveće. Na pijaci kod bakica. Da li sam nešto preskočio? Već sam došao sebi kako sam ušao unutra do ove vrućine. Da, znači prijavio sam se na biro rada, kako bi ubrzao tamo taj proces, da ne moram čekati 12 meseci da me otac skine s biroa, uzme određena sredstva za moju penziju i da uplaćuje mi staž i zdravstveno.
postoje jedan način koji sam ja iskoristio, ponuđen mi je bio, iskoristio sam ga kako bi ne čekao 12 meseci pa da može da me skine s biroa, da popuni te papire, on kao poslodavac koji su mi dali, nego odmah, znači čim završim u birovu može odmah to da učini, ali s obzirom da tek za 15-20 dana će se firma reaktivirati, onda sačekat ćemo tih 15-20 dana, bolje toliko nego 12 meseci ako idemo standardno. Pored toga, takođe supruga će tu raditi, bit će prijavljena, nju će takođe ići staž. Što je odlično, takođe, kao što će poslodavac biti odgovoran za mene, moj status će biti ono, valjda, majstor, stolar i sve ono ostalo što ide uz stolarsku radionicu, operator na mašini, sve ostalo, to će biti status, shodno tome zna se koliko je plata, ako se radi na primjer na 4 sata, 5. I tako dalje, sve to vuče nešto drugo i definitivno smo počeli, pa svakako vidjet ćemo u nastavku kako bude sve napredovalo, ja ću vas obaveštavati o svemu i šta vam kažem, uživajte ostatku dana, ljudi moji, nemojte napolje ići, sad mnogo je toplo, ja danas također putujem u Kanjižu da imamo da sredimo neke stvari što se tiče stolarije. Pa ništa, vidimo se u sljedećem videu da ćete vidjeti sve ovo što sam rekao malo pre. Podržite ovaj video, lajkujte ga, imat ćete mnogo što da vidite nešto u nastavku, kao i operacije šapice. Znate da imala otvorenu veliku ranu, kao da je koska izašla, što sam mislio. Možda malo gadno zvuče, ali tako je. Da na kraju sada njena noga više nije, nego je cela. Da kažem nekako najbolje, da ne zvuči ružno, ali kako ne možete gledati taj video, nemojte ni gledati, ja novca nisam imao, to bi zašlo oko 15-20 hiljada, tako da sam uspeo da izvršim sve ono što je potrebno da cicko ima nogu, može da je koristi, ne šepa više, cirkulacija je odlična, ubuđila se nije, temperaturu, trovanje, sepse nema i super je, srećno i mnogo jede. Također, očistili smo ih od parazita, tako da bit će to video posebno za to. Vidimo se u nastavku, ljudi, svako dobro, prijatno, Aleksandar, čao!